Cvitević. Gdje si, junače? Kako ti je, bolje? Ma jeban. Ozbiljno? Ja. Šta je opet? Nije, ovo je dobro, već mi je, imam neku gripu, nekog djeva. Aha. Trebao si mi nešto reći, Mrejko. Čuj, Mića. Ovo? Da. Ovi insistiraju na ovome, znaš, da se dođe, da se dogovori. A da, čovječe, pa nemojte, ne mogu ja da risku, pa kako da dođe? Za vas ne postoji ništa nemoguće, jebike. Pa je toga ti. Ma pusti mi, nemoj me više zvati o tome, neću da dođem i zdravo. Ni za tebe, ni za mene, čovjek. Pa pusti me, čovječe, nemoj me daviti. Ne mogu, ne znam gdje mi je glava. Da dolazim gore da konferišem. Šta ću, koji ću kurac gore? Da bi mi dalje ispirali mozak. Dosta mi je ispiranje mozga. Da celom razgovara. Molim? Ostavi i ćem da razgovara. Ma s kime, neću ni s kim da razgovaram. Molio čovjek tebe da razgovara s njim. Pa nek dođe, ko želi da razgovara sa mnom, nek dođe ovamo. Jebi ga sve, da dođe tamo. Pa normalno. Ti, Rale, jebo ga, pa ne bi ja tebe zvao bez veze, jebemo. Ma nemoj me, molim te, ni sve zvat. Ostavi me na miru da živim ko čovjek. Šta imam ja da konferišem više? Taj kurac potpisao da ne mogu da idem u Sokolac. U Pale ne mogu da idem. Ja. A treba sad ja da rizikujem još da se nadamno mi življavaju kod Nančukći. Šta bi onda druge jebo ga ti? Pa koga da pošaljem? Šta je tebi bre čovječe? Šta ti, jel ti si svjestan šta meni govoriš? Pa pošalji bilo koga čovjek. Ma neću nikoga da pošaljem. Rekao sam ti, nemoj da me maltretirati više na takav način. Pa dobro, neću da se mogu. Kako to da pošaljem? Ko to može mene zameniti jer sam ja leš po vama? Pa nisi leš jebo. Pa po kojem kursu onda da ja tebi šaljem neke da im ispirate mozgom? Ne, nikom da pošalješ, pa šta hoćeš onda kurac? Neću da pošaljem nikog, ne može mene da zameni niko. Pa dobro, Po čemu mene treba da zameni sada neko? Kako bi ja trebao da pošaljem sada nekoga levoga, razumeš? Da me zastupa. Nemoj da šalješ levoga, dođi ti onda je. Neću da dođem. Pa nemoj je. Koji ću vam kurac? Nemoj čovječe, pa ja onda ne mogu, jel ti shvata da sam ja svema da ti piti? Ne moraš ništa, jebi ga, ostavi nas da umremo. Jebo ga ti. Da, kurac. Ostavi meni više tih pritisaka i ispiranja mozga. Dobro, i ja ti nekad dokurce, i ja ti ispiram mozak i... A ispiraš i ti i oni isto, po njihovom naređenju i ti to radiš. Da ne radi što radi, ko zna šta bi do sad... Ništa, neka propadne sve, jebi ga, isto kao Krajina i zdravo. Pa ćete biti vi srećni. Pa ja ću biti srećan. Srećan koji ti su srećan. Šta me koji kurac driblati? Ako hoćete, pomozite nešto, ako nećete šta? Pa kako da ti pomogne... Neka pušti Đukića, izvoli, neka jaše on na Clintonu, neka pušti Đukića. Pa ti sam ne da pomogneš jeboga... Čime da vam pomogne, mi se samo ustupcima, svaki dan novi ustupak. Pa znam, ali kad dođeš da možda kasne, nema ustupak. Neću, rekao sam sve, neću da se svađam. Ne, ali pričam u tvoje ime jeboga ti. Ništa, ne moraš ti da pričaš, ništa, neću da dođem, ne mogu, sad mi je loše. Bolestan sam, kad ozdravim, onda ćemo se čuti. A nemaš nikoga da ne pošle? Mogu, ali neću, čoveče, nemojte me praviti budalo. Kako da pošaljem? Ovaj hoće sve nas da zavujiše ovamo. Dobro. Nemojte me zajebavati, pusti me u pičku matru i ovako mi milion nevolja imam na vrat. Narod dole u Sarajevu, u panici beži, ponovo sa kesama i sa kurcima, palcima, nemam goriva da mu dan da izađe ko ljudi. Vi organizujete neke konvoje, sad jebi ga oni koje ste tovili 2-3 godine. A dobro, ali to možeš da kažeš... Je li krenuo ovaj konvoj za Sarajevo? Pa evo vidim, televizija vaša poziva, jebi ga. Pa upravo to možda kažeš jebote. Novine, ovo ono, ma šta da kažem, koji kurac ima da vam govorim više? Dođite ovamo i vidjet ćete, sve vam je kazano na licu mesta. Ovo ko da je stoka, ko da nije srpski narod, jebi ga za vas, pojedinci. Ja to ne trebaš meni govoriti kad znaš da... Pa kako ti ne treba, mi ti jebi ga vršiš pritisak i govoriš nesuvisle stvari. Tu da pošaljem ja nekoga. Koga je to ja da pošaljem kurac? Ma ko vas jebe kurac, neću više da dozvoljavam tako da se odnosi prema meni, niko. Onda... Hoćeš i drugo koga poslati? Ma neću nikoga poslati. Znači ništa od toga nema? Ništa od toga nema. A
Jel me čuješ? Te čujem, mamo, zdravo. Kako si? Ti kako? To? Može i gore je. Pa šta ne radimo za ono u pičkama? Ono što sam ti pričao. Čuj, molim te, sada bi ja trebao da ti pošaljem Ješća gore. Ili šofera moga. Za vas je bitno samo neko da dođe da bude, bitno je neko da bude Novi Kasagić ili Koljević. Ja ti to stvarno misliš da... Pa jebi ga, kako mi možeš tako reći? Da ja to... Pa shvati čovjek. A šta misliš ja da treba sastanak s tobom imati, a da tražiš da ti pošalješ nekoga? Ili se ti uvredio, čoveče? Ja tražim da ti dođeš, ali ti kaš ne... Pa ne mogu, čoveče, da dođe, bolestan se, nemoj me zajebavati. Dobro, čovjek, ali shvati, čovjek. Shvati da šta mogu sve i kakvi kontraprodukti da donesu odluke, čovječe, bez tebe. Pa neka donesu. A ti i ja možemo to da sprečimo, čovječe. Ma, kakvi Ja možeš? ne mogu i svojih ljudi da sprečim. Ne mogu, shvataš. Ja to želim, jeboga ti, želim maksimalno da pomognem. A jebi ga, ako hoćeš, tako ja... Kako da ti pomažeš mi? Ja ti im reći, slušaj, Pomažeš mi i ti me da zavučeš, tu da ja pošaljem nekoga. samo da ti kažem. Koga to da pošaljem? Dobro, nisam u stanju da rešajte bez mene i boli me ćošu. Pa reci šta hoćeš, jebe. Tako ti reci i znao. I ovako nemam nikakve koristi, nerazumevanja, ni od koga. Ne bude šta bude. Nemam ni od kog razumevanja i jebi ga, jašite i vi. Nema se bodi. Malo mi je NATO pakt na vratu, sad se i vi na to klečite otuda još. Ja sam se na tapetu, neki da je Pa jebi ga, kako možeš tako, nemoj me ti vređati, majku mu jebe. Ako me mora svaka stoka, razumeš, ponižavati i pljuvati, nemoj ti makar koji si u istim govnima bio kao i ja. I još si uvijek u njim. Nego sam još gorim i nego i ti, ali... Pa jebi ga, Bože. Upravo zato što te razumem. Veoma je dobro i pametno da se dođe. A ba čoveče, shvati, Ako se ne dođe, čovječe, shvatim se gluposti koje kakvi... pa neka bude i gluposti, pa nisu ni oni jebi ga nedodirljivi. Neka idu i oni džonom, pa ćemo vidjeti dokle ćemo. Šta ti radiš u subotu? Ništa, sviram kursu. Pa vidiš da ležim, ne mogu da dišem. Znam, ali ovi drugi jebi. Ma kak je drugi bre momo, pa ti mene hoćeš da deklasiraš načisto. Pa hoću pod... Prijatelju. Pa ti mene, nemoj me ti makar deklasirati, majku mu jebe, me deklasiraju ostali. Ja kažem da treba, znaj da te ne deklasiram, a treba jebi. Pa kako treba, kurac, šta treba? Alo, Molim. ja tebe neću deklasirati pod cenu da mene nema, a... Pa pusti bre čoveče, on hoće da samo on postoji na ovoj zemlji, goni ga u pičku maternu. Ne može to tako. Dobro. Ne može tako, prijatelj. Ja znam da ne može čovječe, ali moraš i ti čovječe da shvatiš situaciju Boga jeba u kojoj smo svi. Ma pustite mene situaciju, kako situaciju da dolaze moji počinjeni, kod da sam ja mutav i ne mogu im prenijeti šta treba, jel? Šta je tebi bre? Pa biće to tako, alo? Ma neka si jebe on mater. On je popizio, evo danas imati sa nama i može to baš i biti tako, znaš? A nemojte me zezati makar pička u On mater. kaže nisu bolesni drugi jeboga. Ma ne, nek on ide u pičku materinu. To bi isto bilo da ja njemu zovem njegove saradnike, razumiješ, da dođu ovdje meni na poklonjenje. Pa jedio, to ti je greška što nisi radio. Ma pustiti, nije moja greška, ostaviti više sa tom formulom moja greška i samo ja grešim. A vi ste svi nepogrešivi. Svi ste vi nepogrešivi, samo sam ja grešan. Ja ti to nisam nikad rekao i nema da zajebam. Nemoj me, molim te, mom ostavi. Ale ja sam ti rekao, ja sam poludao i čujem sam sebe ogledalu, to sam ti rekao. Ajde, srećno. Živi bio Burazeru.